Igranke kao način zabave su uvek dobrodošle, posebno nakon perioda kada su okupljanja bila ograničena. U Rusinskom kulturno-umetničkom društvu Đura Kiš u Šidu tradicionalni bal održava se početkom marta i to duže od 50 godina. Ovime se ujedno obeležava i praznik žena, ali pre svega neguje se rusinska pesma i muzika. Ovo je ujedno prilika da se dobri prijatelji okupe, provesele i na kratko potisnu svakodnevne obaveze i brige. Većina prisutnih tvrdi da se ovakva zabava ne propušta. Hvala Bogu, ovo se malo kao vreme neko došlo, situacija da je opušteno. Da ne kažem, većina jedva smo dočekali da malo, kako bi rekao, živnemo i da pokažemo da ima i neke radosti u nama i neke ljubavi u nama i nečega što život čini zaista smislenim. Baš redovno dolazimo kad god se organizuje i baš nam je lepo, druženje, veselo je, baš je divno. Da se pravo kažem, ne znam već koliko godina, već ne pamtim koliko, svake godine sam tu na svaki bal, jedno prošle godine nije bilo, jer prošle godine zbog korone nije bilo, znači već tamo od 76. godine svake godine sam tu na balu. I kakva je ovde zabava, da prenesem onima koji nisu večeras ovde? Evo vidite i sami da je veselo, počelo je veselo, pa kako će biti do ujutru, ne znam, vidit ćemo, bit će, naverujem da će biti veselo. Tokom večeri organizovana je tombola, priređena je ukusna večera, a zvuci pesme čuli su se do kasnih večernjih sati.